Pre početka klipa želio bih samo da vam kažem da posjetite ovaj kanal jer je on napravio ovu creepypastu i video koje ćete danas vidjeti. Ova priča je o dečaku koji se zove Charlie i on je dobio Minecraft za svoj rođendan. I odmah je počeo da snima Minecraft i svoj novi let's play koji je radio na seedu koji se zove Ghost 1019289. Zato legnite i opustite se. A danas ćemo pogledati šta se to zapravo desilo na ovom seedu. Dakle, Charlie je ušao u Minecraft i ukucao ovaj seed i odmah je napravio taj svet. Kada je ušao u ovaj svet, odmah se može vidjeti da nešto nije u redu sa ovim svetom, jer je bila noć, a ne dan. Igrač nije obraćao pažnju na to, već je odmah krenuo da cepa drva. Zatim je rekao da je ovaj svet baš jeziv, ali pošto je ovo novi let's play, odlučio je da nastavi sa ovim svetom. Napravio je drveni pickaxe i mač i krenuo je da kopa kamen. Zatim odmah nakon toga je napravio i kameni alat. Dok je cepao drva, primetio je da uopšte nema nikakvih mobova. Zatim je uočio i jedno selo. Ali ovo nije bilo obično selo. Kada je ušao, video je da su tu redstone torčevi i da su glave od Steve-a na podu sa redstoneom, koji sigurno predstavlja krv. Isto je primetio da nema ni jednog villagera u ovom selu. Dok je istraživao ovo selo, odjednom mu je ekran zagličovao i ugledao je neko jezivo stvorenje. Igrač se prestrašio i odmah je otišao do tog mjesta gdje je to stvorenje bilo i kopao je nadole jer je mislio da se sakrio ispod zemlje. Zatim je napisao da je ovo što se sada desilo jako strašno. Zatim je nastavio da istražuje ovo selo i tražio je villagere, ali nijednog nije mogao da nađe. Ali uspio je da nađe jednog villagera i on je ležao u krevetu, a pored njega je bio znak na kome piše bol. Otišao je odatle i krenuo da istražuje kuće i ulazio je u svaku od njih. Zatim je igrač napisao da je jako uplašen. Zatim je odlučio da napravi pećnicu, ali kada ju je postavio, ugledao je ono jezivo stvorenje. Ali kada je igrač skrenuo pogled i ponovo pogledao u pravcu tog stvorenja, njega više nije bilo tu. Zatim je igrač odlučio da napusti ovo selo jer je bio preplašen, ali kada je napustio selo video je drveće bez lišća i odmah nakon toga je naišao na još jedno selo. Ovo selo je posjedovalo Stone Golema koga je igrač slučajno udario i Stone Golem je krenuo da ga juri, ali kada se igrač zaustavio, video je da on ne daje nikakvu štetu i ubio ga je samo. Odmah nakon toga igrač je napustio i to selo i dok je lutao šumom video je neku kulu koja je bila od glowstona i odmah je krenuo ka njoj. Kada je stigao do te kule, tu je bila odmah jedna rupa. Igrač je odmah skočio tu i naišao na sistem tunela skroz u dubini zemlje. Dok je istraživao te tunele, naišao je na jedna vrata i kada ih je otvorio,
video je neku statuu i to jezivo stvorenje odmah pored nje. Odmah je krenuo da beži, ali odmah nakon toga se video prekida sa jednim gličem i ne znamo šta se desilo sa igračom, ni da li ga je to stvorenje uhvatilo ili je uspelo da pobegne. Šta vi mislite da se desilo sa igračem? Pišite u komentarima. Isto pišite ako imate vi neke teorije za ovaj video i da li ste vi naišli na ovo jezivo stvorenje. Hvala vam što ste pogledali video. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, lajkujte i subscribeujte. I mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!